Predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja, Uprave saobraćajne policije i Javnog preduzeća Putevi Srbije nastavili su uspešno sprovođenje kampanje posvećene povećanju bezbednosti u saobraćaju Vozi odmora. Rukovodilac odeljenja za odnose sa javnošću Javnog preduzeća Putevi Srbije Jerka Ibrović istakla je da je umor kod vozača jedan od najvećih uzroka saobraćajnih nezgoda i zahteva posebnu pažnju i vozača i javnosti, jer u nezgodama koje nastaju kao posledica umora 50% su veće šanse da dođe do smrtnog ishoda ili teških telesnih povreda.